Dubočica dolazi, dolazi Dejan Čelar, dolazi Filip Tolić. Koliko je to za vas neki pritisak ili ne? Pa ne, gledamo na ovu utakmicu, jeste da je derbi, ali gledamo kao da je svaka druga utakmica. Još je i rano sedmo je kolo tek, to jest osmo je kolo tek, još je rano da se priča za bilo kakav ulazak ili nešto, ali idemo na ovu utakmicu kao da je svaka druga, jeste da je derbi, ali imamo tu motivaciju, imamo želju, derbi je, ali znamo naš cilj i spremamo se. Tu nema Čelar šta da sakrije, nema ni Laza šta da sakrije. Dobro se znate. Pa samo da, treba... mislim, znamo sve igrače tamo. Oni znaju nas, mi znamo njih, tako da bit će to pravi derbi. Veoma je bitno u direktnom susretu sa njima, s obzirom na sve okolnosti koje se događaju okolo i tako dalje, da vi pokažete da u stvari ne treba favorizovati nikoga pre početka prvenstva. Možda Radnički neki nisu brojali, ali evo, posle ovih sedam kola vi... Da, kao što je Demda rekao, niko od nas nije očekivao ovakav start. Da mi imamo sedam utakmice, sedam pobjede, niko u gradu to nije očekivao prvo, verovatno i preko tamo. Tako je. Tako da, verovatno smo mnogi iznenadili, ali kao što sam rekao, nemamo nikakav pritisak, idemo utakmicu po utakmicu, što ne bi bilo 8 od 8. 8 iz 8. 8 iz 8. Ajde, srećno. Ja.